Dame i gospodo, sad ćete vidjeti kako se baca cigla s kuće u celokupu. Sa trećega kata. Ovo trima na YouTube, med. Ovo ćemo izbacit, ćemo neke isječke. Evo da ne bi bilo neki mučki, za ovo bacanje cigle je zaslužan naš ispaćeni madrac Dormeo, gledajte kakav je nu. Kako ovo ne odskače nu. Ne vidi se cigla kad padne, nu. Ne mora je registrirat. Aj bog, deški kišać, aj bog.